Radenka i makaron. Ne volim praznik, razumiješ, kad nismo sa nekim. Ko to isto slavi, razumiješ, odrata se osjećam. Znaš kako sam se ponijela kad smo izašli. Ne znam da li da mu pružim ruku, da mu čestitam. I samo sam prošla onako prolazu i kažem mu sreće. Ovo je bilo, ajde prije. Ovo su. U nedelju kad je slavio. Nije ništa da. Dobro, ja nisam ni rekla je prošla, odjebi od me. Sad šta je foliranje, šta je gluma kod nje, kada, u kojem momentu? Ja istu priču čut, pričam. Čut, možda bolje ovako. Izbodi se. S čim da se boriš? S čim? Sjedim tamo na ugodne, pogledam taj crni stog gdje je sve započelo i onda vraćam filmove, scene. Smučio mi se život. Joj, Milane, ostavljali su ne muževe i žene, na šta su ostavljali ljudi u životu. Kao trebaš da podigneš glavu gore. Za šta glavu gore? Za šta glavu gore? Jel nije bilo pre prošle nedelje? Ajde, začepi ta usta više, jebote, da čujem, da znam šta ću da prokomentarišem. Ja ovo sam zgodazne stvari u životu. Griješili na milion težih načina i svašta nešto. Pa i dalje žive i idu dalje. Najvažnije je da sačuvaš sebe, ženo Božja. Ba. Nisam se čuvala kad sam trebala sad da se čuvam. Ba. Ne mogu više, ne mogu. Znaš kad nemam snage svaki put se izdignem iz tog kreveta, ustanem, krenem, ne mogu, stigne me. Stigne me, pitam se zašto, čemu, što je moralo se ovako da se izdešava. Ali nema nazad, Dalila. Ne možeš ništa da... Pokušavam da budem zlopamtilo, želim da budem zlopamtilo. Ne mogu, razumiješ? Prođe me, ovako me prođe. Prođe me to, taj bijes, to ludilo to. I onda me uhvati to sažaljenje, žao mi zbog svega. Samo se mi kaže, trebaš da pamtiš sve loše što ti se desilo, sve loše što ti je priredio, sve ti što si uradila, sve da ti bude... Ne mogu, čim prespavam, čim se ohladim, malo pusti me. Da zaboravim i do mesto se i pljuvačke i materne. Sve zaboravim. Milane. Ne, polako.